Imam slobodno, čak više od sat vremena, raj. Na terasi sam. Meni se čini da samo oni muškarci koji su sebe finansijski obezbedili, koji imaju dobru zaradu, stan, kuću, posao, šta god, štednju, biznis, ne znam, zaista finansijski da su se rešili, počinju ili shvataju čemu služi žena. Ne za finansije, dok to ovi drugi malo mešaju. Žena im dolazi kao cimerka, još gore kao mama, možda čak mešaju i sa tatom, da nešto tu oni dele, zajedno grade, zidaju, da mu ona dotura keš. Nekako mi je to sve naopako. Muškarci, gradite sebe u onoj ulozi koju vam je priroda dala, da budete zaštitnici, da obezbeđujete, da pružate sigurnost. Najbolje ćete se tako osjećati. Prepustite nama one druge stvari koje ćete da shvatite tek kada obavite ovu prvu.